Znaš, bilo je mnogo dobro. Bilo je bolje od bilo čega. Bilo je kao nešto što možemo da podignemo, držimo, gledamo. I onda se smejemo zbog toga. Bili smo na mesecu. Bili smo u jebenom mesecu. Imali smo ga. Bili smo u vrtu. Bili smo u beskrajnom ponoru. Nigde nema takvog mesta. Primaklo se tako blizu ludilu. Smejali smo se bezumno. Tvoj smeh i moj. Pamtim kad su tvoje oči glasno rekle volim. Sada, dok se ovi zidovi tako nečujno ljulja